Priča tamo kod njega. Priča kako je jebo. Ja sam sedela sama. Priča kako je jebo. Ne. Koga? Pa on nju. Ne, nije rekao. Ona se sme. Kako nije rekao? Da sam upravo bila devojka, da smo vodili ljubav na laži i ne izmišljaj. Uzo proziva on tu mene kao nešto. Ne sme. Hoće kao da ide traži zadatak da pare joj da drvo sa Mikijem i sa Zolom. Šta će ti pare? A ima pare u apartmanu. Da, treba sve da potrošim. Pa potroši, pa šta će ti? Jel ti brani neko? A što ste otišao tamo? Kad sam videla da te nema, ja sam se zgranula. Šta ćeš za njom? Nek ide gde hoće, bre. Šta te briga, bre? Ljutila se na mene, što sam je rekao da ne pije alkohol. Pa idi. Ćao. Gde si pošla? Ja idem za tobom da ne bi pila. Evo, sve vreme idem za tobom. Sve vreme idem za tobom. Pošto tebe čovek ne treba da te da pusti, uopšte. Nigde sam. Tu me počela s roletom. Zora je stavljala one gde sam ja stavljala. I on je to video. Ko? Brojeve. Nešto za ruletom prvo počelo. Jeste, uzela je od Sofije Une vino i da pije. Laže. I došla sam kod nje i ona mi ka... I ja je rekao... Mikel, ti da idemo. Da ne pije i ona meni nešto gura me. I ja kažem, ajde Marš, sklonim se i počela me bije, se bije sa mnom. Ne, prvi je... Prvi je skinuo gubić i skinuo... Ja bih rekao... Ja sam mu rekao nešto ne. Loše. Miki, je li ima vino tu? Ne, sam mu nešto loše. Da, ne bio ja, da. Nisam mu se obratio ja. Jesi, ne možeš, ja sam ti rekao da ne možeš da me zajebao. Nema nikakav alkohol tu. Ko? Ti je rekao, ja njemu prvi. Ja bi sam ovu devojku ubija. A ne, njemu prvi. Znači, rekao sam ti da sa mnom ne možeš da se zajebavaš i nemaš potrebe da mi se obraćaš. Ti si bre budaletina, jebem li ti mamu u pičku, onu retardiranu, sve ti jebem na spisku. Pa ti nemaš muda. Pa ko? Pa dođi. Pa dođi. Pa što me ispikuje? Pa dođi. Pa što me ispikuje? Pa dođi, majmunče. Pa dođi. Pa neću ovde. Pa neću. Pa neću. Pa nisi mi bio zanimljiv. Pa normalno, zašto nemaš muda? Imao sam, ne, nego sam imao druge obaveze. Jesi ti normalan čovjek? Pa dođi. Jesi ti normalan? Pa polako sam. Ti si lud. Pa polako, ja sam ti rekao nema potrebe mi se obraćaš. Nemaš potrebe se obraćaš. Ti! Gud šlafen, da ideš. Čekaj, a popušiš mi kurac bre majmunčinu i ti ona tvoja mama jebe mi ti mama pičku. Ti si kod njega. A ti? Kod kog si? Ja ne znam, kod koga je on. Kod me. Kod Mikija. Kod Mikija? Da šta kod Mikija zbog para? Mi idem da kockamo, ej Miljana. Evo mi idemo da kockamo, ajmo mi Miljana odmah da kockamo. Evo da pomošam se kretu. Loša bre. Ma pusti je bre, ma ne znam. Ma nije nego, ako mene nervira malo pije, naljuti se na mene što joj branim da pije zato što ne smem da pije. Sad će da jebe mami s ovoj što je dala. Sad ću ja da je kažem, aj. Pa nemoj ni ti njega dirati. Šta sam ja uradio? Ne, bebice, nemoj ti. Šta hoćeš? Sam ti rekao da mi se ne obraćaš. Šta mi uzimaš usta uopšte? Ko te uzima usta, budu? Ti. Pa ti sprnja cijele nacije. Ti. Ako, neka sam. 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 Šta je tebi, druže? Ja ti kažem neka sam. Svjestan sebe. Neka sam. Jesi ti svjestan sebe? Neka sam. Jesi ti svjestan ko te traži sve? Jesam. Ko? Ko? Jesi ti svjestan? Ne. Ko? Jesi ti normalan? Ko? Ne, budalo jedna. Kakav budala čovjek. Ništa mu nisam. Nisam bar ja nešto. Zrezali smo se, žali da sam, se, nije nešto. Pa ne može Miki s time i ti da ne možeš s time da se zajebavaš. Znači, ne, pa ne može. Ne može bar. Nema da se zajebava sa mnom. Šta ima sa mnom da se zajebava? Ti, bebi, znaš šta je? Ne može. Ne, ma ne. Ne mogu, nema. Sipaj mi ovdje pola. Na ljuce. Tri sam uzao. Ali kad sam Brenda uštiklama sam zajebao. Ne mogu, Boga. Tri uzao.